Možemo danas ovoga nedeljnog jutra da budemo u zajednici u domu Tvojemu, da možemo, Gospode, da Ti damo slavu, hvalu i čast, jer Ti si nas sačuvao prošlih dana, prošle noći i Ti si nam stavio želju i volju da budemo u domu Tvojemu. Gospode, hvala Ti da si Ti Bog koji se ne menjaš, koji si izvor svakoga dobra, svake blagodati, Gospode, svake milosti i dobrote. Hvala Ti, Gospode, što milost Tvoja i dobrota Tvoja prati nas u sve dane života našega. Hvala Ti, Gospode, što si Ti naš iscelitelj, naš Bog, koji opraštaš greh i isceljuješ od svake bolesti. Ja Te molim, Gospode, blagoslovi na svakoga koji smo danas ovde, a prvenstveno Te molim da nas isceliš od svake duhovne bolesti, od svakoga greha, jer Ti si došao da spasiš svoj narod od greha, da niko od nas više ne robuje grehu, nego da budemo Tvoji robovi, Tvoji dragovoljni sluge, da živimo za Tvoju slavu. Gospode, hvala Ti za one i za one koji danas nisu mogli da dođu, ja Te molim da budeš sa njima gde god se nalaze. Pomozi sestri Željki, dotakni se njene slabosti, da može da ozdravi. Ti, Gospode, možeš da isceliš po Tvojoj velikoj milosti. Milosti budi, Gospode, svima drugima koji danas ovde nema. Ja Te molim, Gospode, da se smiluješ. Hvala Ti, Gospode, što možemo Te molimo za ovaj grad, za vlast u ovom gradu, za, Gospode, sve ljude, da bi još mnogi ovde bili probuđeni i tražili sveto ime Tvoje. Blagoslovi celu našu zemlju Srbiju i sve zajednice danas širom Srbije, gde god se Tvoja sveta reč propoveda. Molim Te, Gospode, učini da ona donese roda, kao što si obećao, da se tvoja deca duhovno mogu da rastu, a da oni koji ne znaju za tebe mogu da te prime javno kao svoga spasa i Gospoda. I ovde, Gospode, ako ima još neko koji tebe nije primio celim srcem, učini, Gospode, da to mogu učiniti po milosti Tvojoj i danas. Molim Te, Gospode, blagoslovi, sačuvaj, isceli sve one koji su bolesni, koji su raznim problemima, oskudicama širom naše zemlje. Molimo Te, Gospode, da se smiluješ i na one krajeve naše zemlje koji su pogođeni ratovima, zemljotresima i svim nepogadama. Molim Te, Gospode, da Ti sačuvaš Tvoj narod. Molim Te, Gospode, pomozi i meni sada u propovedanju Tvoje svete reči. Blagoslovi reč Tvoju koju ćemo slušati. Daj nam, Gospode, punu koncentraciju i pažnju da možemo da slušamo, da možemo da se učimo, da možemo da rastemo duhovno i Tebe da proslavljamo u našem životu. Mi Te molimo da nam oprostiš svaku našu pogrešku. U ime našega Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Amen. Čitamo iz poslanice Jakovljeve prva glava od 13. do 15. stiha. Jakovljeva poslanica prva glava od 13. do 15. reč Božja kaže ovako. Nijedan kad se kuša, da ne govori, Bog me kuša, jer se Bog ne može zlom iskušati. I On ne kuša nikoga, nego svakoga kuša njegova slast koja ga vuče i mami. Tada zatrudnjevši slast rađa greh, a greh učinjen rađa smrt. Toliko reči za današnje proučavanje. Do sada smo videli da reči kušnje imaju dvojako značenje. Jedna od tih značenja jeste testiranje, a druga je kušanje. Međutim, u današnjem tekstu jasno se vidi da su ovo kušnje i mamci da se učini greh. Kada istrpimo u testovima, mi smo položili ispit, ako smo trpili bez gunđanja i bez žaljenja. Mi tada duhovno rastemo i dobijemo božansku mudrost i Bog nas može iskoristiti. Ali
ako podlegnemo iskušenjima, to vodi u greh i smrt. Svaki čovek se na neki način testira i kuša u životu. Ali je takođe istina da svaki čovek od ranog detinjstva krivicu za svoje padove baca uvek na drugoga. Ako smo pratili pažljivo do sada Jakova, videli smo da Bog dopušta testove u svojoj milosti, providnosti, da možemo pomisliti, pa možemo pomisliti da Bog šalje kušnje na greh, pošto dopušta i testove. Jakov je znao da će tako nešto doći u mislima braće koji su rasijani po svetu. Videli smo da testiranje dolazi u vreme kada nas Bog spremi za testiranja, da možemo da podnesemo. I odredio je vreme i rok trajanja našega testiranja. Kada upadamo u testiranje, trebamo imati svaku radost, kazao je Jakov. Ali mi ne možemo imati svaku radost kada upadamo u kušnje, da se učini greh. Zato Jakov piše, ni jedan kad se kuša, da ne govori, Bog me kuša. Prvo pitanje koje ga želim da postavim jeste ko je kriv kada učinimo greh? On hoće ovde da isključi svako opravdanje za greh. Prvo, on kaže, Bog nikoga ne kuša na greh. Nijedan kad se kuša, da ne govori, Bog me kuša. Niti jedan od nas nije izuzetak. Kada bi jedan ovo kazao, svi bismo mogli da kažemo, isto tako, Bog me naveo na greh. Ovo je isto kao kada Gospod kaže u Jovanu 10:27-28, ovce moje slušaju glas moj, ja poznajem njih i za mnom idu i ja ću im dati život večni i nikad neće izginuti i niko ih neće oteti iz ruke moje. Kada bi jedan od ovih koji su Hristove ovce bio izuzetak da bi mogao da pogine, onda ja više ne bi bio siguran u moje spasenje. Ali Gospod kaže, niko, ni nikada, niti jedan neće izginuti, niko ih neće oteti iz moje ruke. Kad bi jedan bio otet, mogli bismo svi biti oteti. Dakle, nema izuzetka. Tako isto, niko od nas ne sme da pomisli da kaže da me Bog kuša. Nijedan kad se kuša da ne govori, Bog me kuša. Pazite ove riječi, nijedan. Nema izuzetka. Ovako nešto i pomisliti jeste anatema. Na nikakav način, ni izbliza, ni izdaleka, Bog nikoga ne kuša na greh. Ako neko ovako pomisli, to je sotonski trik. Sotona, kad je došla Eva kod drveta poznanja dobra i zla, on je izvrnuo Božju reč i ovako kaže, nećete vi umrijeti. Sotona istu stvar čini i sa nama. On nam šapne i hoće da nam kaže, ali pazi, ti si izuzetak. Sotona nas bolje poznaje nego što mi sami sebe poznajemo. On zna naše okolnosti. Svaki put kad smo kušeni, Sotona će doći i reći će nam, Bog razume tvoje slabosti, tvoje okolnosti. Ja ovo ne bi nikome drugome rekao, ali tebi govorim, ti si izuzetak, ti možeš, Bog je to učinio, ti možeš da učiniš ovaj grijeh.
Jer se ovo tako sve sklopilo i poklopilo da ti ne možeš da izbegneš, a da ne učiniš ovaj greh. To je Satana koji tako govori. On dođe u našoj slabosti i poseje ove misli i tako nas oslabi duhovno u rasuđivanju. On će da koristi čak i teološki rečnik i Bibliju samo da nas uvuče u greh. Pa znate, kad je došao kod Gospoda Isusa Hrista u pustinji, on je koristio Bibliju. Ali na pogrešan način. Jer Satana se zove Bog ovoga sveta, on se zove knez koji vlada u vetru, on ima vrlo podal način, ali stvaran, da nas kuša na greh. I kada padnemo u greh, mi pomislimo sigurno Bog je ovo učinio da se dogodi, jer se sve poklopilo. Kao kad je Jona bežao od Gospoda, sišao, kaže Job. I odmah je tu bio brod. I odmah je našao mesto za brod da ide na zapad. I on je mogao da kaže, evo, sve providnosti Božje su se poklopile da je ovo Božja volja da ja bežim. Ali nije tako bilo. Ali Satana je onaj koji čini da se ove stvari događaju, da se poklope, da bi nas prevario. Pavle piše u 1. Solunjanima 2.18, zato ščadija smo da dođemo k vama, ja, Pavle, jednom i drugom, i zabrani nam Satana. Satana zna da zabrani da odemo na neka putovanja, da se ispreči pred nama i da pravi barijere, a nekada otvara putove da idemo kada treba da učinimo greh. Ali Satana ne može ništa da uradi ako Bog ne dozvoli. Satana je zabranio Pavlu dva puta da ne ide u Solun. Ali Pavle zato seo tamo gde je bio i napisao je dvije poslanice Solunjanima. I sada 2000 godina hrišćani imaju blagoslova očitajući ove dvije poslanice, jer da je Pavle otišao kod njih tamo i ovo sve njima kazao lično, mi danas ne bismo znali šta je on s njima pričao. Tako da je Bog učinio da i Satana sam sebe prevaziđe, da se na kraju izvrši volja Božja, ali ne kroz greh. Kad se tiče greha, Satana želi da nas ubedi da je to Bog učinio i da smo mi specijalni slučaj. I onda, ako je to istina, onda smo mi svi specijalni slučaj. Jakov uklanja prvo svaki izuzetak. Nijedan kad se kuša da ne govori Bog me kuša, jer se Bog ne može zlom iskušati i on ne kuša nikoga. Bog nas testira, kao na primjer što piše 1. Mojsijeva 22.1 za Avrama. Poslije toga šćaše Bog okušati Avrama. Ova reč okušati znači testirati Avrama. Ovdje Bog nije kušao Avrama da učini greh. Ovdje je bio test da Avram sam vidi koliko Boga voli. To je isto kao kad stavite zlato u vatri, zlato ostaje zlato. Ali kad se tiče iskušenja na greh, Jakov piše, ni jedan kad se kuša da ne govori Bog me kuša. U testiranjima trebamo se dostojanstveno ponašati. Kao Avram kad je odneo Isaka na oltar. Ali u kušnji na greh trebamo da bežimo kao Josif kad je bežao od Petefrijeve žene. Postoji kušnja kada učinimo greh da krivimo Boga. Nijedan kad se kuša da ne govori Bog me kuša. Kada Satana kuša na greh, on nas prvo želi oslabiti u našem uverenju. On bombarduje malo po malo. Malo po malo, da nas oslabi u našem uverenju. Onda nas zbunjuje, kao da nam baca prašinu u oči. Nismo u stanju da mislimo jasno. I tada smo u kušnji da pomislimo da nas Bog kuša. Svi mi imamo, braći i sestre, svoje slabosti.
Imamo različite slabosti, intelektualne i telesne slabosti. Ono što je tvoja slabost ne mora da bude moja slabost i što je moja ne mora da bude tvoja. Mi imamo različite slabosti. U pravim okolnostima, sa pravom osobom, pravim rečima i sve sa ciljem da se učini greh, to stvara u nama vulkan koji eksplodira, koji je spreman da eksplodira. To se zove strašna kušnja. Kušnja otkriva našu slabost. I popustiti je tada najlakše. Kada Sotona poklopi sve, i sve to ja trebam, što trebam da učinim, da pomislim, jeste da iza svega da je to sve u redu ako učinim greh i da to je tako Bog isplanirao i tako mora da bude. Eva je sebe uverila da je to Božja volja i da je Bog znao da će ona popustiti. Piše 1. Mojsijeva 3.6 i žena videći da je rod na drvetu dobar za jelo i da ga je mirina gledati i da je drvo vrlo drago radi znanja, izabra roda s njega i okusi. Ovdje je uključena želja tela, želja očiju i pona života. Sve troje. Kako se to dešava u praksi danas među nama? Recimo da nas neko maltretira na poslu ili bilo gdje ili kod kuće. I mi smo postali ogorčeni na tu osobu. Recimo da je nešto rekao o nama što nije lepo. Može biti istina, može biti da je laž, ali mi smo povređeni. Ili nam se desilo nešto tragično, nešto što nam se čini da nije fair. Mi bismo tada da možemo povikali do samo nebo da nas čuje. Zašto? Zašto se nama ovo dogodilo? Maltretiranja i okolnost mogu biti Božji testovi, ali se pojavljuje kušnja da bivamo ogorčeni na Boga i na ljude. Moramo se boriti protiv gorčine. Da li je ta gorčina protiv Boga ili je protiv ljudi? Moramo se u svakom slučaju boriti protiv gorčine. Ako ne uklonimo gorčinu, Sotona će učiniti nešto da bismo gunđali, da vrištimo i da se na kraju svega odreknemo. Gorčina vodi da izađemo iz Božje volje. Ali ako smo u kušnji da ukrademo nešto, mi kažemo sebi to niko neće znati, a i onako mi imamo neke potrebe svoje. Bog zna da meni to treba, čak ćemo kazati hvala ti Bože što si mi dao ovu priliku. Tamo gdje se ima, tamo se može i krasti. To ljudi govore danas. Kada trebamo žrtvovati za delo Bože, onda nam nikada nije zgodno da dajemo novce za delo Bože. Uvijek imamo svoje potrebe, a verni, nažalost, mnogi verni ne znaju kolika je to radost kada dajemo novce za Božje delo. Ali mi imamo svaki za sebe svoje odgovore. Imamo svoje račune da platimo. I onako niko ne zna koliko sam ja stavio u kasu. Ali, braći i sestre, Bog sve vidi, Bog sve zna. Kako se to dešava još u jednoj sferi, na primjer sferi kušnja na seks? Seksualna kušnja, to je prirodni apetit fizički
To je fizička potreba, jer Bog je rekao nije dobro da je čovek sam. Kad se tiče kušnje, mi počinjemo i kažemo to je fizička potreba i Bog zna da meni to treba. Mi živimo, braći i sestre, u vremenu kad je sve dozvoljeno. Nikada seks van braka nije toliko bio na raspolaganju kao danas. Ono što čini kušnju kušnjom jeste kada je nešto na izvolite. Ali ovo nije Božja volja. Oni koji misle da je to Božja volja, njihovim umovima Satana već odavno upravlja. Jakov želi da mi kao verni stvaramo božanske navike i smanjimo naše slabosti i sklonosti na greh. Možemo da naučimo da ne budemo ogorčeni i da ne gunđemo. Krađa ne bi smela da se spominje među nama. A možemo da pobedimo i seksualne kušnje i slasti. Ali sve dok se igramo i sedimo na vratima Sodome, mi stalno dajemo materijala grešnoj prirodi i Satani da nas napadne. Nikada ne smijemo pomisliti da nas Bog navodi da padnemo u nemoral. Nikada. Moramo se stalno boriti protiv kušnje. Jakov kaže, jer se Bog ne može zlom iskušati. To je nešto što je Bogu apsolutno nemoguće. Bog ne zna za greh eksperimentalno. Bog i greh su dve ogromne suprotnosti. Gospod Isus je od jasala do krsta prošao kroz grešni svet među grešnicima, ali greha nije učinio niti je mogao. Jer se Bog zlom ne može iskušati. Mi možemo, mi kao ljudi možemo da kušamo jedni druge, jer znamo šta ima u nama. Mi znamo kako da učinimo nekoga zavidnim na nas. Počnemo da se hvalimo stvarima, ljudima, poznanstvom i tako dalje, i to stvara zavist kod drugoga. Mi znamo kako da kušamo druge na telesne slasti laskanjem. Bogu ne možemo da laskamo. On je savršen. Kad je Adam sagrešio, Bog pita njega da nisi jeo sa onoga drveta što sam ti zabranio da jedeš njega. A šta je Adam odgovorio? Žena koju si udružio sa mnom, ona mi dade s drveta te jedoh. Bog pita ženu Evu i kaže, zašto si to učinila? A on odgovara, zmija me prevarite jedoh. Svako baca krivicu na drugoga. Od Adama i Eve, kroz celu istoriju do danas, svako baca krivicu na drugoga. A Jakov kaže, nego svakoga kuša njegova slast koja ga vuče i mami. Bog nije odgovoran, već mi. Ako mi rastemo u blagodati, mi možemo da pobedimo kušnje. Bogu živa da nas blagoslovi, on poštuje, kaže Biblija, one koji njega poštuju. Mi jesmo slabi, ali ako verujemo Gospodu, možemo da pobedimo svaku kušnju i da nam to bude svakodnevna navika. Naviku da stvorimo da pobeđujemo kušnju. Nego svakoga kuša njegova slast koja ga vuče mami, tada zatrudnjevši slast rađa greh, a greh učinjen rađa smrt. Videli smo da niko od nas ne sme da kaže da ga Bog kuša na greh, jer Bog nije autor greha. Bog je poslao svoga sina na svet, Gospoda Isusa Hrista, da reši problem greha, našega greha, na krstu.
Mi ne smijemo čak da krivimo ni Satanu za učinjeni greh, ne smijemo da krivimo ljude, ni okolnosti, ni stvari. Ništa izvana ne može nas naterati da učinimo greh. Neki krive Satanu za greh. Satana me naterao da sam to morao da učinim. Satana nije mogao da natera Adama i Evu da učine greh. Bog je stvorio Adama i Evu savršene, ali sa slobodnom voljom da mogu i da se greše. Ali nisu trebali. Bog im je sve dao što im je bilo potrebno. Izobilje. Samo je dao jednu zapovest da testira njihovu poslušnost i veru i ljubav. Samo s jednoga drva nemoj da jedete. Sa svakoga drugoga drveta u vrtu jedite, ali samo s jednoga nemojte. Oni su trebali verovati Gospodu i slušati, ali su poslušali Satanu. E sada, je li Bog kriv što su oni sagrešili? Nikako. Gospod Isus ne u vrtu, nego u pustinji. U mnogo gorim uslovima, među zverima, pobeđuje Satanu. Satana je zaista veliki kušač. On svoju robu na svaki način mogući reklamira. I nas poziva i kaže da kupimo, sve je besplatno u početku, znate. U početku je sve besplatno, a posle mnogo skupo košta. Ali hoću jednu stvar da vam kažem, da Satana ne može nikoga da natera da učini greh. Nikoga. I zato nemoj nikada da krijemo Satanu. Ja sam vam pričao jedan primjer kad je jedan čovjek sekao drva i stalno vikao: Adame, kuku Adame, da nisi ti, ja ne bi sekao sva drva. I čuo ga jedan bogat čovjek i rekao mu: evo ti kod mene posao, dao mu jednu kutiju da je čuva dok ja se vratim sa puta, ti je drži kod sebe, čuva je, ništa ne treba da radiš, samo nemoj tu kutiju da otvaraš, čuva je. I dok je gazda bio odsutan, kod njega se rodila radoznalost, šta li to ima u kutiji. I crv radoznalosti grizao ga, grizao ga, grizao ga i na kraju popusti i otvori kutiju i miš pobegne. I onda, kad se gazda vratio, kaže: a jesi li otvorio kutiju? A jesam, gazda. E sad ide, odsečeš drva ponovo i nemoj da vičeš kuku Adame, nego kuku Simo. Tvoje ime spominji. Dakle, ne smijemo da krivimo nikoga, niti okolnosti, jer niko nas ne može naterati da se grešimo, niti Satana. I ljudi mogu da nam sugeriraju da učinimo greh. Neki kažu: krivo je društvo što sam ja učinio greh. Neki kažu: krivi su geni. To je apsurd. Mnogi krive čak roditelje. Žena muža, muž ženu, deca roditelje. Adam je kazao: žena koju si udružio sa mnom, ona mi dade s drveta te jedo. I sada pazite, sa ovim on indirektno okrivio je Boga što mu je dao ženu koja ga je navela na greh. A nije mogla Eva njega naterati na greh da nije on dragovoljno pristao da uzme što mu je ona ponudila. Ni stvari nisu krive za greh. Ni alkohol, ni hrana, ni filmovi. Niko ne može da nas natera na greh izvana. To su kušnje, to je tačno, ali nas niko ne može naterati. Mi moramo dragovoljno sami da odlučimo da li ćemo ili nećemo. Moram da napravim još jednu ovdje razliku. Postoji razlika između naših i Hristovih kušnji. Gospod Isus je imao savršenu prirodu, bez greha. On nije imao naslijeđenu slabost za greh, niti pokvarenu želju. On je rođen bez greha Svetim Duhom.
Biblija kaže posla Bog sina svojega u obličju tela grehovnoga. Ne kaže u telu grehovnom, nego u obličju tela grehovnoga. Iako je stvarno bio kušan, kao niko od nas, on je kušan izvana, jer u njemu nije bilo greha. A nama su kušnje drugačije, jer mi imamo od rođenja grešnu prirodu koju smo nasledili od Adama, a Satana pokušava u kušanju da nas odvoji, da ne učinimo volju Božju, da ne slušamo Boga. Nama testovi dolaze izvana. Testovi, ne kušnje. Mi nemamo na testovima kontrolu. Mi ih ne počinjemo, niti ih možemo sami završiti, zaustaviti. Dok kušnje su nešto drugo, čak moramo da razlikujemo, i ovo molim da zapamtite, sugestija, da razlikujemo sugestiju od kušnje. Jovljeva žena je kazala svome mužu Jovu, dok je bio u mukama, druga glava, 9. i 10. vrsta, prokuni Boga pa umri. A on njoj odgovara, govoriš kao luda žena. Ovo za Jova nije bila kušnja, ovo je bila sugestija od njegove supruge. Sugestija nije uvek iskušenje. Svi mi znamo da se suočavamo svakodnevno sa raznim grešnim sugestijama. Ima, na primjer, ljudi koji rade sa gomilama novca svakodnevno, ali nikada nisu u kušnji da ukradu novce. Zato mi moramo da reduciramo naše kušnje samo na sugestije. Ne zaboravimo ovo. Ako duhovno rastemo, mi postajemo imuni i na sugestije. Mi ćemo da ih prepoznamo, ali ćemo da ih ignorišemo. Kušnje se javljaju kada sugestija nađe u meni zlu želju. Ono što je meni sugestija, tebi može biti kušnja i suprotno. Ali što se više protivimo kušnjama, one se svode samo na sugestiju. Sugestije mogu doći od sveta, od Satane, od tela. I sve dok živimo u ovom zlom svetu, imat ćemo zle sugestije. Satana će staviti sugestiju pred nama, kroz novine, kroz televiziju, kroz ljude i tako dalje. Sugestije mogu da dođu od grešne prirode, naročito ako smo duhovno zakržljali. Ali mi moramo umrtviti našu grešnu prirodu kroz dnevnu disciplinu i silom Duha Svetoga. Moramo ratovati protiv tela. Naprimjer, seks je prirodna želja, ali ona postaje zlo i greh ako se odvija izvan braka. Samo očuvanje našeg života je prirodna želja. Ali postaje zlo ako počnemo voleti novac i to postaje srebro ljublje. Ako se javi zla sugestija prirodnoj želji, moramo je odbaciti. Ako ne, ta želja postaje u nama pokvarena. Postoje i neprirodne želje. To je homoseksualizam i lezbeizam. Ja sam o tome pisao u Rimljanima 1. glavi. Tamo možete čitati o tome mnogo više. Zato, mi kao hrišćani smo veoma odgovorni za naše kušnje. To je ono što Jakov naglašava. Nego svakoga kuša, pazite, svakoga kuša njegova slast koja ga vuče i mami. Ovo je proces. On kaže, kuša vuče mami. Proces. Mi možemo i mi imamo sugestije, ali smo odgovorni za kušnje. Ako se sugestije složu sa mojom zlom željom, ja sam kriv.
Petar je napisao u 2. Petrovoj 2.14 i 18 za neke ljude imaju oči pune preljubočinstva i neprestanoga greha. Prelašćuju neutvrđene duše, imaju srce naučeno lakomstvu, deca kletve. Jer govoreći ponosite i lažljive reči, prelašćuju na nečistote telesnih želja one koji od skora beže od onih što žive u prevari. Ima neki ljudi koji su specijalci da zavode. Na greh. Vi znate, životinje i ribe vrlo lako se hvataju na mamce, ako taj mamac je prilagođen njima. Kada osete mir iz toga mamca, oni ne mogu da odole, a da ne zagriza, ne znaju da je u tom mamcu udica. Greh je privlačan i sladak. Verujte da to jeste. Kad ne bi tako bilo, ljudi nikada ne bi išli u greh. Ali on je privlačan i sladak samo za kratko vreme. Za Mojsija kaže da nije hteo, odrekao se privremene sladosti greha. A da nije naše zle želje, ne bi tako bilo. Pavle kaže u Galatima 5.16, velim pak po duhu živite, telesnih želja nećete izvršavati. Pavle je rekao za sebe, a ja morim telo svoje. Dakle, naša dužnost jeste da uz pomoć duha i reči Bože umrtvljujemo želje tela. Iskušenja imaju moć prevare. Satana nam baci prašinu u oči i mi ne vidimo. To je kušnja, strašna kušnja. Naše emocije uzburkaju se kao vulkan u nama i mi više ne znamo da razmišljamo našim umom. To Satana radi. To je kušnja. Dozvolite mi da napravimo još jednu razliku. Iako kušnja dolazi iz naših grešnih želja, to još nije greh. Hvala Gospodu što postoji razlika između kušnje i greha. Najbolji način uklanjati se greha jeste da se uklanjamo od kušnje. Nikad ne smemo da se osjećamo sigurni kad smo kušani. Pavle napisao, nego se obucite u Gospoda našega Isusa Hrista i telu ne ugađajte po željama, Rimljanima 13.14. Nego svakoga kuše njegova slast. Ovde nije uključen ni Bog, ni Satana, ni ljudi, ni stvari, to je naša grešna priroda. Ne naše telo, i ovde moramo napraviti razliku. Naše telo nije grešno. Stvoreno je savršeno. Naša duša nije grešna, naš duh nije grešan. U nama živi nasljeđena grešna priroda, koja je izvor svakoga greha, a ona želi da se ispolji kroz telo, kroz dušu i kroz duh. Ova slast koju stvara grešna priroda jeste da se učini greh. Može biti telesni greh, može biti duševni, može biti duhovni, intelektualni. Jednom je jedna majka zabranila svome sinu da se kupa u more. Živjeli su pored mora, ali mu je kazala, sine, možda se šetaš pored mora, ali nemoj slučajno da se kupaš. I dečko je otišao u šetnju i kad se vratio, bilo je očito da on prekršio zapovest svoje majke. Okupao se. I kada ga upita majka, zašto? On je odgovorio ovako. Dogodilo se da sam imao na sebi kupaće gaće. I kad sam vidio plavo more, nisam mogao da odolim, ja sam otišao i skočio i okupao se. Odlučio da se okupam. Nije mogao da odolim. Ko je sad ovde kriv?
Ili ovde kriv, su ovde krive kupače gađice, ili ovde krivo more, ili želja koja je bila u njega. Naravno njegova želja. On je kriv. Tako je bilo kod Eve. Nije bilo drvo krivo što je bilo puno lepih na oči plodova i ukusnih i zagledati. Niti je bio Satana kriv koji je došao preko zmije i koji je nju uveravao. Ona je kriva. Njena radoznalost, njena nevera, njena neposlušnost, njena želja. Greh uvek počinje sa željom. Ali dalje kaže Jakov, tada zatrudnjevši slast, slast je ovde želja, da se čini greh. Sugestija postaje sada kušnja koja eksploatiše našu želju. Kušnja postaje greh kada se složi sa željom. Kušnja je sve ono što nas vuče da ne poslušamo Boga. Greh je kad u srcu postajemo voljni da se grešimo. Greh nije samo vanjski akt. Zavist, mržnja, seksualne fantazije nisu samo kušnje, to je samo po sebi već greh. To Gospod govori u Mateju 5, 21, 22, 27, 28. Čuli ste kako je kazano stari, a ja vam kažem koji pogleda na ženu sa željom, već je učinio greh. Koji mrzi na brata svojega, već je krvnik ljudski. Dakle, greh je u našoj volji. Kada postajemo voljni da slijedimo kušnju, da li se ta kušnja ispoljava vani i da li uključuje ili isključuje drugu osobu ili se vidi ili se ne vidi, jeste greh. Tada zatrudnjevši greh, slast rađa greh. Da bi nešto zatrudnjelo, u fizičkom smislu potrebno je dvoje da se slože. Ako se rodi zla želja i Satana sugeriše da učinimo greh i mi se složimo sa Satanom, greh je zatrudnjao. Naša volja se složila sa voljom Satane. Slast kada zatrudi rađa greh. A ona zatrudni kad se složimo sa Satanom, sa našom voljom i Satanom. Kada ovo zatrudni u nama, niko to ne vidi, jer to je zatrudnilo u mislima. Šta da se radi? Dve stvari mogu da se urade. Ili da se abortira ta misao koja je zatrudnjala, zlu želju, ili dozvolite da se rodi. U fizičkom smislu abortus je zabranjen, to je greh, apsolutno greh, ali u duhovnom to je preporučljivo. Čim se složite da učinite greh sa Satanom u vašim mislima, odmah vičite na glas, Satano, idi od mene u ime Isusa Hrista, abortirajte tu misao. Tada zatrudnjavši slast rađa greh. Sve naše želje, dobre i zle, rodit će se u dobrim ili zlim delima. A greh učinjen rađa smrt. Bog je rekao Adamu, jer u koji dan okusiš njega umrećeš. I to je bila fizička, duhovna i večna smrt. Ali o tome ćemo idući put na ovom tekstu govoriti više. I na kraju još jedna misao, šta da radimo kada ovo sve znamo? Pročitali smo Pavla gde kaže i telu ne ugađajte po željama. Mi moramo da bežimo od vrata Sodome. Vi znate kad je Lot došao, približavao se šatorima svojima kod Sodome i na kraju je seo na vrata Sodome. Udružio se sa Sodomljanima. Ima neke stvari kojih se moramo uklanjati ako sebe poznajemo.
Ima televizijski programa koje ne bismo smeli da gledamo. Ima časopisa koje ne bismo smeli da čitamo. Postoje ljudi i žene sa kojima ne bismo smeli da se družimo. Moramo ih izbjegavati. To nije znak tvoje snage ako se ti družiš ili radiš ove stvari. Svi ljudi koji su duhovno snažni, oni su bežali od iskušenja. Jaki hrišćani izbjegavaju kušnje. Slušajte što je rekao Gospod Isus u Mateju 26:41. Stražite i molite se Bogu da ne padnete u napast, jer je duh srčan, ali je tijelo slabo. Da je Gospod Isus samo rekao molite se, mi bismo vrlo lako pali u greh. Ali on je rekao prvo stražite. Prvo stražite. Prvo pazite na svaki korak kuda idete. Pazite šta vam mislite. Stražite, bdite, a onda kaže molite se. Da vam Bog da snagu kada dođu te kušnje da možete pobediti. Dakle, redosljed je jako važan ovdje. On je prvo rekao da stražimo. Ako ne stražimo, ne vredi ni da se molimo. Tako da stražimo kao da sve zavisi od nas. Ako smo prekršili, reč Božja nas uči. Ako smo pali, reč Božja nas uči. Ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od svake nepravde. Mi ne priznajemo Bogu sugestije ili kušnje, već priznajemo Bogu grehe. Također, kad se tiče kušnji, Gospod Isus nas je naučio, ne navede nas u iskušenje, nego nas izbavi od zla. Jovan piše u poslanici, prvo i druga glava, prvi i drugi stih, dečice moja, ovo vam pišem da ne grešite. Ako ko se greši, imamo zastupnika kod oca Isusa Hrista, pravednika, i on očišća grehe naše. Dakle, prvo je rekao da ne grešimo. Ali, hvala Gospodu što je dodao, imamo zastupnika kod oca Isusa Hrista, pravednika. Trebamo dakle da priznamo svoje grehe. Božja riječ kaže u Psalam 134, ali u tebi je praštanje da bismo te se bojali. Kad nam Bog oprosti, kad se pokajemo iskreno, onda se stvara u nama strah, strah opoštovanja, da bismo se bojali svake kušnje, svakog greha. Možda još niste fizički i vanjski učinili greh. Možda vam je greh učinjen u vašem srcu, u mislima, nama svima. Ja vas molim da abortirate svaku grešnu želju, svaku grešnu misao. Da abortirate što prije, jer posljedice su strašne. Prvo smo vidjeli sugestija, zatim kušnja, treće greh i četvrto smrt. Mi također moram da kažem na kraju, imamo božansku prirodu, imamo Svetoga Duha, i trebamo se protiviti kušnjama, dakle Bog nam je dao snagu da se protivimo kušnja, da izbjegavamo kušnje i da pobeđujemo. Gospod je veran, on nam je obećao da ako ga slušamo, da će nam dati pobedu. Neka mu je hvala i slava od sada i uvijek. Amen.